Publika saznaje da večeras u Elitu stiže Taki Marinković. Večeras u studio kod voditeljke Ane Radulović stiže otac Maje Marinković. Taki Marinković, kako saznaje Republika, Taki će biti specijalni gost nakon samo dve nedelje, pošto je njegova ćerka ušla na imanje u Šimanovcima. Takija smo pozvali za komentar kako bismo proverili ovo saznanje. Istina je, vi sve znate. Večeras sam spreman da uđem u Elitu i obračunam se sa Janjušom. Ono mi je skandal što sam video da je Maja ponovo otišla u rehab. Više neću ni da gledam, jer neću ponovo da prolazim kroz isti stres. Zbog njih sam koliko puta završavao u hitnoj. Ne želim opet da mi skače pritisak, rekao je Taki za Republiku. Posjetimo, Maja je u ranim jutarnjim satima završila kod Janjuša u krevetu, gdje su pričali o njihovom odnosu. Kada su se kamere ugasile, Marinkovićeva iskoristila priliku da bude uz bivšeg dečka, jer on imao pad energije zbog svađe sa Aneli Ahmić.